Za one koji prate ovaj kanal, iz klipa u klip imamo još jedan plavi mali gradski auto koji je dobar i za početnika i za čoveka kojem je najbitnija stvar ekonomičnost automobila i za one koji ne mogu da nađu parking. Honda Jazz. Neomašćeni. Neovlašćeni serviser. Zaista ne znam odakle ime Jazz, mogu da izguglam, ali možda to i nije bitno sada. Jazz... Kad je u stvari rock'n'roll. Da, Jazz, kad je u stvari rock'n'roll. Zaista, automobil je rock'n'roll, samo bih voleo našeg druga papi Jazza da vidimo u Hondi Jazz. To bi bilo jako da ga photoshopiramo. Doduše, papi vozi Toyota, tako da... To je to. Znate moje mišljenje o Hondi, za sve oni koji su prvi put na kanalu, ja obožavam Hondu podjednako dobro jer sam bipolarna ličnost kao i evropske automobile, ugasi taj telefon. Nije tvoj. Nema veze. Nečije. A taj neko će sada da ispašta. Ja sam ti rekao da nema na snimanju telefona, znači svaki put mi iznerviraju. Honda Jazz. 2008. do 2013. treća generacija, ovaj konkretno model je 16 ventila, pardon za malo da kažem, čarobni broj 8. 2009. godište, manuelni menjač, nema plivajući zamajac, nema zupčasti kaiš, kao većina Hondinih automobila, pogon motorni jeste na lanac. Dve poluosovine, prednji pogon i sve ostalo što treba da ima automobil, po meni, savršenih. Znaš, kad imaš ček listu, treba mi gradski auto, ček, mali potrošač, ček, jeftin za održanje, ček, nema mnogo kvarova, pouzdan, da, ček, da ima dovoljno mesta za mali gradski auto, ček, plav, ček. Na prethodnom automobilu videli smo da ima žandarmerija, onu jelkicu. Ovaj nema, ali svakako na bilo koji automobil na koji stavite ono SAI, PTJ, žandarmerija, nalepnicu, dobijate plus... 30 damage-a i besplatan parking. Šalo na stranu, svakako, ranije su ljudi... Znaš šta su ljudi ranije radili? Imaju nekog ortaka koji radi u saobraćajnoj policiji ili negde i šapku bace na zadnju tablu. E, se sećaš, buraz, toga? Šapka na zadnju tablu. Bilo ste ne stane, palicu stoga. Da, palicu negde, kao u vrata, pa ko bude video, znaš, bit će i sezona, okej, neka. Jako pametno. Domišlja to, je li tako? Suptilno. Hajde pričamo malo o kolima. Pričali smo o Renault Clio, pričali smo o Fiat Puntu, sve 1.2, 1.2, 1.2, 8 ventila, 16 ventila, 8 ventila, 16 ventila. Ovaj automobil zaista u svim tim klasama je skuplji od svih tih automobila, ali postoje razlozi zašto je skuplji, a to je zato što se Honda ne kvari. Konkretno, da li pričamo o motoru K22.0, da li pričamo o motoru 1.8, da li pričamo o bilo kojoj generaciji motora, Honda zaista zna da napravi benzinci. Kada kupuješ mali gradski auto, za majstora je to najveća muka. Lakše se radi na samim kamionima nego što se radi na automobilima koji su mali gradski automobili. Neko je upravo dobio poziciju za posao, čini mi se, unavređenije. Da vidimo prva stvar, da li je automobil pravi? Da, jeste. Znači, mali gradski automobili predstavljaju poteškoće za mehaničare, zato što, pogledaj koliko ti malo ovde prostora imaš za bilo šta. To je, u slučaju Renault Modusa, najgora moguća stvar ikada. Mislim da Renault Modus ima ovoliki prostor, baš ovoliki od brisača i ovog, kako kažu, neki torpeda ili plastika brisača do branika. Ovde konkretno je sve zapakovano da bi mogli da dobijemo na prostoru. To je isto poznato, reći ću, još jedan automobil, Scenic je poznat po tome. Honda, na primjer, Civic isto. Imamo generacije automobila u kojima su ljudi skapirali da požarni zid mogu da pomere do ovde, šoferku skroz napred, gurnu motor tamo i dobiju na prostoru. Tako da više haube nisu kao na starim mečkama ili na Alfi 159 do ovde.
pa onda ti ni ne vidiš šta se dešava napred, već su haube kraće i dosta ljudi kaže da je to možda i zbog ženskih vozača koji vole da imaju preglednost i da pikiraju gde su branici, gde su farovi, da bi znali kako da se parkiraju. To je muka za rad. Muka za rad. Sva sreća, Honda se ne kvari. Zašto se Honda ne kvari? Pre svega motori su na lanac koji je dugotrajan. Ono što je najbitnije kod održavanja Hondinih motora i bilo kojih motora na lanac jeste redovna zamena ulja. Ništa sem toga neće prouzrokovati veću havariju ili manju havariju. Redovno menjanje ulja, jako kvalitetno ulje, preporučujem da se sipa full sintetika, Vazda, da li menjao na 10 ili na 15.000, nemoj na 30, ljubite brate. Zašto? Zato što smo pričali, postoji jedan klip na našem kanalu gde smo radili mali servis na, čini mi se, Audiju i taj klip je bio, ja mislim, obrisan je, na prethodnom kanalu je bio. Klip je bio bukvalno jeres, jer smo rekli da određeni proizvođači ulja koje mi imamo ovde nisu po kvalitetu isti, to ulje nije isto kao ulje istih proizvođača, istih oznaka koje se nalazi u Nemačkoj ili u Švajcarskoj. I onda smo naveli primjer Coca-Cola, čokolade, praška za veš i tako to. I, Bože moj, bolje da to nikad u životu nisam uradio. Zašto? Zato što smo mi nacija koja voli najbolji odnos cene kvaliteta, u koju spada Jameson, u koju spada telefon, znate već koji, u koju spada Škoda, u koju spada sve živo. Tako da, sve mi diraj samo moju, kako se kaže, Bojane? Viziju da je to najbolje i najkvalitetnije. Nemoj to da mi diraš, bukvalno. Honda je automobil koji drži cenu na tržištu i ljudi ne biraju da kupe Hondu pre nego što biraju da kupe Punta. Ne samo da je Japanac na lošem glasu dugo u Srbiji, da su mu skupi delovi, već i postoji mnogo predrasuda zašto bi trebalo kupiti Italijana ili Francuza u odnosu na Japanca. Najčešći kvarovi i ono što treba gledati prilikom kupovine Honda Jazz jeste zaista... Pa dobiješ mač uz njega ili ne? Ovaj. A Katanu? Da. Bukvalno, aj ovako, ček. Pošto... Generalno, recenziju bilo kog Hondinog automobila mogu da napravim za 60 sekundi. Da odćutim, kao što smo uradili na jednom maestralnom klipu kad smo predstavljali Hondu Civic, koje beše... Vian 8 i 2.0, 2008, svemirci su isto treća generacija, čini mi se četvrta, osma i ne mogu više ni da zapamtim. Tu smo radili jednu mnogo dobru foru, voleo bih da oni koji su pravi možda ljubitelji pogledaju taj klip ovde. Vidjet ćete i sami zašto, neću da otkrijem. Pošto ja generalno imam superlativ za bilo koje Hondino vozilo, šta god da je u pitanju, bukvalno pa čak i jeste napljivo sam 2.2 dizela, ali 1.6 dizel je jako dobar. Dobri su i 2.2 dizelaši, ali generalno u poređenju sa Hondinim benzinskim motorima mislim da Hondi niko ne može da prismrdi što se tiče benzinskih motora. Iskreno stojim iza toga i stoje gomile mojih kolega koji znaju o čemu pričam, da ovi automobili nemaju česte kvarove, da se na ovim automobilima isključivo rade servisi, promene tu i tamo svećice, alternator, anlaser. To je to. Što se tiče trapa, Renault, Francuzi, Peugeot, Fiat, ne mogu da im prismrde, što se tiče kvačila, ne mogu da im prismrde, što se tiče menjača, ima malo mekanije, sinhrone i drug ležaj, ali ako znaš da voziš i da upravljaš manuelcem, služit će te. Znam slučajeve kada su na Honda Jazz otišle karike, gumice, ventila, ali ta konkretno priča mi je jako diskutabilna i svaki motor možeš da sahraniš, pričali smo o atmosferskim benzincima, da možeš da ostaneš bez antifriza, što je slučaj bilo kog automobila da prokuva, neće ni Honda to izdržati više od nekoliko puta. Možeš da ostaneš bez ulja, da prolupa motor, ali to su stvari koje su jednake svakom proizvođaču automobila i svakom automobilu. Da radi bez ulja, da radi bez antifriza, prolupaće. S tim što i povrh svega toga, ja mislim da će Honda bez ulja i bez antifriza poslednja da prolupa. A postoje i na YouTube-u razni testovi gde su ljudi to i pokazali.
E sad, zašto sam ispričao sve ovo? Zato što sam teo pričam o nečemu što uopšte nije Honda. Recenzija Honda se završava upravo ovde sad. Koji su česti kvarovi i šta treba gledati, sam upravo rekao u ovih zadnjih 60 sekundi. A sad bi ispričao priču o Lesku Sajčiću. Pitao se i da li unutra ima mač. Kažu ljudi da ako kupiš baš iz Japana Hondu, može da bude neki šuriken, ali ne može mač zato što katane zabranjen je izvoz toga. Ali kad smo kod katane, Aleksandar Lekso Sajčić je neverovatan naš heroj koji je uspeo da u dvoboju sa samurajem pobedi samuraja. Drže, Japanca. Šta ćemo sad? Šta ćemo sad? Ko zna priču, zna i celu pozadinu cele te priče. Pa, druže, ne bi rekao, druže, ali opet Lekso je pokazao da se s nama ne treba kačiti, jel' tako? Zamisli ti onaj Japanac, druže, provodi godine učenju, veštini, brate, smirenju. Dođe kod bate na seljač. Dođe kod bate, opa, ca! Ovo, isto interesanta stvar oko toga jeste film Once Upon a Time in Hollywood, gde se Bruce Lee susreće sa Brad Pittom i ovaj ga otresa od kola. Druže, gledao sam tu scenu milion puta. Zašto pričam o ovom Neo recenziji automobila? Glavni razlog za to sve jeste... Zato što je ovo Honda i zato što zaista moram da hvalim ove automobile. Što se tiče trapa konkretno, rekao sam u odnosu na Renault, najmanje... Ja imam neke klijente mušterije kojima se menjao šolje amortizera, kojima se menjao amortizere, letve volana, diskove i pločice na svakih mjesec i po dana i tome slično. Ali generalno to su ljudi koji non stop pale Vitek i non stop koriste maksimalnu snagu tog automobila i penju ga na ivičnjake kao da voze Toyota Land Cruiser, a ne Honda Civic 8. generacije. Druga zabluda koju imamo kroz vekove u Srbiji jeste da su japanski automobili skupi za održavanje. Da, jesu skuplji u odnosu na Fiat, da nema toliko otpada po Srbiji pa rezervne delove ne možeš naći za još manje para, ali manje se kvari i onda ti dođe faktički na isto. Mali servis oko 80 evra, veliki servis u ovom slučaju, lanac, lančanici, te stvari, ja zaista nemam podatak za to, mogu ofrlja kažem 300-400 evra, ali niko to nije menjao, pa i ne znam. Ono što treba da se menja kod motora koji imaju pogona lanac jeste pumpa za vodu i kanalni razvod. Zašto? Zato što u slučaju pucanja kanalnog kaiša motor ostaje bez cirkulacije rashladne tečnosti, pumpa za vodu ne radi, ne radi alternator, ne radi kompresor klime i motor će svakako prokuvati. Znači, to navodimo kao veliki servis za sve motore sa lancem. Pumpa za vodu, španer peka kaiša, peka kaiš. Ako ima remenicu kompresora klime, remenicu alternatora, remenicu peka kaiša, ako ima neke stvari dodatne i to zajedno s tim. Šta ljudi treba da znaju? U slučaju da se upali crvena lampica, baterija, akumulatora na instrument, tabli, bilo kom automobilu koji ima pogona lanac, treba momentalno stati sa strane, zaustaviti vozilo, podići haubu i proveriti, upaliti svetlo na telefonu. Kao u mom slučaju sa Motorolom, samo rešio, opa, upaliti svetlo na telefonu i proveriti da li lanac, da li se peka kaiš nalazi na svom kanalnom razvodu na svim remenicama. Ukoliko se ne nalazi, ne možete terati voziti automobil dalje. Ukoliko je kaiš pak tu, alternator ne vrši punjenje, ne puni struju, kako žargonski kažu, i svakako ćete ostati bez napona i bez struje i automobil će stati pre ili kasnije. Samo ono što je bitno jeste da nikako ne vozimo automobil koji ima motor na lanac nakon što pukne peka kaiša, pumpa za vodu je na peka razvodu. Postoje motori koji imaju pumpu za vodu na peka razvodu, a da pritom nemaju lanac, već da imaju zupčasti kaiš. Takođe, ista stvar važi i za te motore. Rekli smo mali servis, rekli smo veliki servis, kompletne kočnice su od 300 do 350 evra, set kvačila 150 evra, plivajući zamajac nema, a sada je došao red da pričamo o potrošnji i jako bitnom faktoru ovog automobila i gumama. Kad smo kod potrošnje, po knjizi ovaj automobil troši 5,5 litara na otvorenom putu, a u gradu 6,5 litara. Međutim, vlasnik nam je dao svoje iskustvo gde kaže da troši
5 litara, a ne 5,5 na otvorenom putu i 6, a ne 6,5 litara u gradu. Uz premium auto ide premium brand, sipamo G-Drive 100, koji nam ne samo da poboljša performanse motora, već i dinamiku ubrzanja i čuva unutrašnje komponente motora od korozije. Dok već vršimo točenje na našem specijalnom točenom mestu ovdje kod nas u studiju, želim vam kažem još jednu stvar. Uz sa nama na putu karticu lojalnosti štedite prilikom svake kupovine goriva na Nisu ili Gazpromu do 6 dinara po litri. Kad smo kod guma, ni to nije preskupa stvar. 15-ice su na njemu, 175-65R15 u premium brendu Continental Winter Contact TS po ceni već od nekih 85 evra. I Matador MP93 Nordika, naša najbolja Nordika u odnosu cene i kvaliteta, 50 evra po komadu nove zimske gume. Pa ti vidi, opet, u sve ostalo, 4 zimske gume druže 200 evra, uopšte nije skup za održavanje. Često dajem ocene automobila, pa nekad se zeznemo, kažemo, od 1 do 10, uglavnom od 1 do 5, čista petica za bilo šta, da li moja preporuka možda od svih mali gradskih automobila, ovo bi bila najbolja preporuka za bilo koga ko traži benzinca, ne idim dalje od ovoga jer nema potrebe da ideš dalje od ovoga. Ovo bi bila moja preporuka da mi treba ovakav automobil, isključio bi tražio Honda Jazz, ne, ovo nije plaćena reklama, već jednostavno statistika i sve ostale stvari i iskustvo i sve ostale stvari govore da je Honda Jazz 1.2 jedan od, ako ne čak i najbolji auto u svojoj klasi. Ljudi, nismo vam rekli koja je cena na oglasu. 4.500 evra. Punto uzmeš za Soma i pa. Clio uzmeš za Soma i 700. Peugeot uzmeš nekog za Soma i 700, Soma i pa. A za ovaj treba da doplatiš još 3.000 evra. To je najveći problem. To smo ostavili za kraj. Retko ko bira da da 3.000 evra više za automobil kao što je ovaj. Ali, ako pitate mene da li vredi, da. Međutim, većina ljudi će opet kupiti Punta i Clio i Peugeot i Pola 9N. Ok, kapiram, ne ulazim u ničiji džep kao što ne želim da niko ulazi u moj. Ali kad pričamo o kvalitetu, ponekad je ona naša stara narodna, koliko para, toliko i muzike, zaista ono što treba da vas vodi. Uživajte, želim vam prelep dan. Prelepu kupovinu, da izaberete pravi auto za sebe, mi se vidimo u nekom sljedećem klipu, a do tad, like, share i subscribe, ćao!